Ako si srećan, to si ti kreirao. Ako si nesrećan, to si opet ti kreirao. Kreirala. Pre 3 godine, po ne znam koji put sam imao svoj pad. Emotivno, finansijski. Znači, ja sam bio osoba koja je krivio sve osim sebe. Okay? I to leto, ja sam došao do saznanja, počelo da mi slučajno iskaču klipovi kako smo mi u stvari kreatori svega. Znači, ako smo kreirali haos, baš kao što sam rekao, mi smo kreirali. Ako smo kreirali sreću, opet smo mi to kreirali. Što znači da je sve u našoj moći, u tome kako mi mislimo. Naravno, ja to nisam želeo da prihvatim i kao i svaki drugi put kad sam padao, ja sam pomislio kako da se iščupam sad iz svega ovoga, koga da pitam za pomoć. I tu krenulo mi se ponavlja u glavi to da sam ja sve kreirao i naravno pokušamo se odupremo tome, tim mislima, zato što je lakše kriviti vreme, leto, sistem, državu, godine, kako smo odrastali. Sve je lakše kriviti, osim da krivimo sebe i ko smo danas. Znači ja sam počeo polako da gubim klijente, a počeli su polako da mi se troškovi povećavaju mesečno, a ja nisam dobio nove klijente. U treningu, to ono kad sam objasnio u onom prethodnom klipu da sam 2,5 godine bio freelance radio, sam za sebe treninge. I jednostavno nije mi išlo dobro. Nije išlo kako sam ja to zamišljao. Ja sam poželeo, pomolio sam se. To je interesantno. Kaže, nisi dobio jer nisi tražio. I počeo sam da slušam tako te neke reči i onda rekao, ok, želim da se zaposlim. Idem da naučim kako da komuniciram s ljudima, kako da nađem nove klijente, kako da ovo, kako da ono, kako da uradim bolje konsultacije. Idem da naučim, spreman sam da učim. I ja sam se pomolio, rekao sam, želim posao. Evo, ne znam kako, šta, želim posao jer nije mi dobro. Nisam dobro. U roku od mjesec dana imao sam 2 ponude. Jedna od teretana je bila ona koju sam objasnio da sam bio samo 3 sata, vidio sam da to je džungla, nije to mesto za mene. I druga teretana, imao sam 1 intervju, 2., 3., 4. intervju. 4 intervjua sam prošao lako, iskustvo, priča, komunikacija, sve super. Ja sam dobio posao. Ispostavilo se da iz nekog razloga sam trebao da izađem iz zemlje, ne znam, nešto bilo oko papirologije, oko otkazivanja moje lične vize koju sam imao privatno. I ja sam otputovao za Srbiju. I sad obično tamo u Srbiji ja bih iznajmio auto i sve. Ovaj put sam iznajmio auto, ali nisam znao kako ću da platim, tako da sam morao prodati sva pića alkoholna koje sam skupljao do tada. I to mi tačno pokrilo kola i troškove goriva. Ispostavilo sve kako treba. I rekao sam, ok, sad se vraćam u Dubaj, idemo iz početka, idemo jako, učim ovo, ono i kada budem naučio, kada budem spreman, opet ću da započnem nešto svoje, jer uvijek sam zamišljao da imam nešto svoje. Vratio sam se u Dubaj i pozvali su me da idem da probam uniformu koja je stigla, moj broj. I ja sam otišao da probam tu uniformu i obuku na sebe u slačionici i krenuo sam da plačem. Pogledao se u ogledalo i krenuo da plačem. Osjetio sam težinu neku emotivno, osjetio sam se kao da sam zarobljen. Jer sam 2,5 godine bio slobodno, radio kako želim, kad želim, ali jednostavno previše se čovjek opusti i onda padne. Padneš jednom, pa te neko čupa, padneš drugi put, pa pitaš nekog i tako u krug i bilo mi je više muka od tog presipavanja do sljedećeg mjeseca i tako dalje. Katastrofa. Jednostavno to nije život koji sam ja ikad zamišljao. Sve u svemu krenuo sam da radim u ovoj teretani, koja je ironično ovdje pored mene sada i živim, da smo se preselili. Tada sam imao rentirani auto, Chevrolet Spark. To je teretana koja se nalazi tada, sada je malo više izgrađeno okolo, jer se ovdje gradi prebrzo. Tada je bila okružena samo pustinjom, hangar, ima kapija i sad ja tu dođem, ono mi se otvori kapija, rampa i onda idem u levo, ne mogu da parkiram tu ispred, to je za klijente, jel te, nije to za radnike, parkiram tamo negdje na sunce. To je bio prvi dan. I ja sam onako uzbuđen, oni mi obećali klijente, to imamo 1600 ovde
ljudi koji dolaze u teretanu, to ćeš sad ti da zoveš, imamo ono, ja zovem, sve nešto brojevi koji nisu bili aktivni tada. Dali mi listu ogromnu. Ništa, niko. Pritom, niko me nije naučio kako se ja zovem, jer to, ako razmislimo, to sam ja mogu da radim napolje. Ja sam onda mislio, neko će me učiti, tako su mi bar objasnili. Uđete, znači, hangar, pustinja, rampa, imate određeno mesto, upisujete se, idete, kupite hranu na merenje u supermarketu koji je ovde blizu, kupite hranu skuvanu, dođete, podgrete u mikrotalasno, jedete plastičnom viljuškom, plastičnim nožem u kantini, gde svi mljackaju. Nekako je bilo čudno. Ne mogu da opišem to. Imao sam svoj određen kao loker, tamo jedan mali, dobio sam ključić, to je bilo za mene. Prvi dan, 9 sati, 1 sat pauza. Trenirao, super. Drugi dan, nema klijenata. Treći dan ja saznam da će meni prva plata biti, koliko god trening odradio, od danas, na primjer, za 60 dana. E sad, to se uopšte nije uklapalo u moju računicu. U smislu moje račune. Imam da platim stan, imam da platim auto, rentiran, nije moj. Ne uklapa se. Kako ću sada da... Opet ću morati se pozemljujem. Ja sam inače već bio u minusu. To što sam bio pričao 700 evra, ali to nije bilo po... Godinu dana pre toga sam čak izgubio auto na kriptu. To ću snim klip o tome. Novo auto. Ovo sam mora da prodam. Biće interesantno to da snimim. I jednostavno, taj treći dan sam ja saznao da ću biti plaćen tek za 60 dana. I tu je sve počelo mi se lomi. I dođem kući i kažem ženi, rekao, vidi, ja se tamo osjećam kao policajac. Idemo okolo, pokušavam da stopiram trenere koji dolaze van i treniraju ljude. Pecam to, pomeram bućice. Znači, to nije posao trenera, ja sam ko čistač. Onako zdravije izgleda, jačeg izgleda čistač. Samo što mi na leđima piše da sam trener. Koga briga? Nikom nije gledao kod trenera. I ja kažem, rekao, i treba da mi plati za 60 dana. Kaže, kako, šta je? Rekao, ne znam, ali tako je. Kaže, ajde, uspećeš. Rekao, ok, ajde, uspeću. Umeđu vremenu ja sam krenuo da slušam, eto, tako neke knjige, neke ljude na TikToku, na Instagramu, da je sve u glavi, mentalna snaga, umna snaga, misli, kreiraju život. Ja rekao, šta je sad to, šta to znači? Morate da se probudite, da vidite ovo, da vidite ono, da shvatite ovo, da razumete ono. Haos. 4. dan, ja idem kao da kupim tu hranu, vraćam se, sedem u kantinu, na pauzi. Opet, naravno, došao sam, rampa se otvara, idemo. I ja sam shvatio da ja u stvari dobrovoljno dolazim u zatvor. Tako sam se osjećao. 9 sati ne smem da mrdnem. Nemam klijente. Dobit ću pare za 60 dana tek. A to je inače sistem. Zašto za 60 dana? Kao za moje dobro. Ne znam zašto. Da valjda kao dobijem više. Nemam pojma. Ali to je u stvari opet ona priča da bi oni osigurali ukoliko ja želim da odem, pa da li ću ja uzeti neke klijente. Pa nisam ja najbolje razumeo, ali na kraju to je najbolje za mene. To je za mene bolje. Oni su onda bili u proceduri da naprave moju vizu. 4. dan ja jedem, sedim za stolom, osjećam se vividno kao da je, evo, malo pre bilo. Sto koji se mrda, plastična bela viljuška i nož. Jedem u tom tanjiriću, iz mikrotalasne podgrejavam hranu koju sam uzeo. Već sam došao do tog momenta da sam dan pre kad sam saznao da 60 dana neću dobiti platu, već sam počeo da razmišljam, moram da smanjim troškove. Moram da vozim sporije, da manje trošim goriva, moram da smanjim hranu, moram da promenim hranu, jeftinije, lošije za mene, što je katastrofalno. I ja sam samo u jednom trenutku nekako digao glavu i kao u onom filmu kada gledate, kao da sam zoomirao nazad, kao da sam izašao iz slike i krenuo da gledam sve ljude odjednom. I svi gledaju ovako u telefon i mljackaju, jedu. Ja stao i gledam u šoku i samo prošlo kroz glavu, šta radim ja ovde? Ja dolazim u zatvor dobrovoljno.
pa ja ne želim ovdje da budem, ovo nije mjesto za mene, nikom ništa lično ili loše, taman posla. Nego jednostavno ja za sebe sam shvatio, to nije za mene. Imao sam ovaj iPad sa sobom i tada. Ustao sam, uzeo sam ključić iz džepa, otključao, uzeo moj iPad i otišao da sednem na jednu sofu na koju smo inače i bilo zabranjeno da se sedne, jer to je za goste, to nije za radnike. Jel te opet? Imamo te barijere. Seo sam i krenuo sam da sklapam e-mail da dam otkaz. 4. dan. To sam pomenuo isto, sam radio 4 dana. Ja sam sastavio e-mail, poslao. Ljudi su bili u šoku. Ja sam se vratio u kantinu, ljudi su već znali da sam ja dao otkaz. To je bilo haos. Ja sam samo shvatio da ja ću radije da odem nazad u teretanu gde sam bio, to ima ispred jedan kafe shop, sešću tu 9 sati, gde prolazi mnogo trenera, da znam neke ljude, da prolazi dosta klijenata, potencijalnih. Sedeću 9 sati svaki dan, 60 dana svakako, nešto će se desiti. Pritom, tad sam živio tamo blizu te teretane, mogu sam čak i peške, nisam ni morao kolima da idem. Tako sam i rekao sebi, ako ne budem imam para da platim auto, peške ću da idem. Jeste vruće, presvući ću se, znači sve sam razmišljao, ali ću sedim tamo 9 sati. Ne želim da idem u ovaj zatvor. Došao sam kući. Kaže žena, kako je bilo, kako, šta je? Rekao, vidi, ja sam dao otkaz. I ona kaže, molim, kao što? I ja ispričam moje iskušenje. I ona kaže, ok, jel imaš plan? I ja rekao, interesantno, ali imao sam samo jednu misao. Probudi se i živi. I ona kaže, ok. Ja rekao, vidi, ne znam šta i kako, nešto će se desiti. Ali ja nisam srećan, ne želim da sebe sputavam s nečim, da gušim sebe nečim. Ali kaže ona, pa ti si želeo tu teretanu. Rekao je, tačno. Ali evo, naučio sam i još jednu stvar. Nekada neke stvari, evo, na primjer, naručimo nešto u restoranu i ne sviđa nam se. I mi kažemo, izvini, jel mogu ja da platim ovo, skloni i poručit ću ovo drugo? Nekada nešto u životu želimo i to dobijemo i okej je reći, ipak sam promenio mišljenje, ne želimo ovo. Ne moramo da forsiramo da jedemo ovo što smo naručili ako ne želimo. Znači, platimo, naručimo nešto drugo i to je to. Tako da, ja sam rekao želim da živim i to je to. I imao sam neke kontakte i rekao, sad ću da zovem one ljude, sve što imam godinama. Možda neko pristane da ga treniram. Sad ću krenuti da zovem. Kao što sam zvao tamo odande ove, ništa mi nisu učili. Sad ću ja tako da zovem sam od kuće 7 do 100 i krenem. I prodnje mi glas u glavi. Kaže, sutra ujutru, sad koliko god neko bude smiješno, ćeš da voziš biciklo. Kreni da voziš biciklo, ne zove nikoga, uživaj. I rekao, okej. I tada supruga radila, otišla na posao, ja sam ostao sam kući. I samo mi opet glas u glavi prošao. Sad idi ispred ogledala, koji inače sada evo ga ovde. Tamo je bilo tamo na drugom zidu, u drugom stanu. Idi ispred ogledala i priznaj sebi sve, ispričaj se sam sa sobom i počni novi život. Ti si kreirao nesreću, ti možeš kreirati sreću. Uzeo sam jastučić, koji također evo, imamo i ovdje i dalje. Seo sam ispred ogledala, 3 sata seansa sam sa sobom. Plakao, smejao se, ispričao se, priznao sebi šta sam, kako sam, gde sam sebe doveo i shvatio da sam ja taj koji je sve to uradio i da sam ja taj koji može sve to promeniti. I kažem sebi, sutra ću da krenem ujutro da zovem odmah ljude i opet mi se ponovi glas u glavi. Ne, sutra ćeš da sedneš na biciklo, napupaj gume, bi u podrumu, podrum na parkingu i vozi. Navi sat u 6 ujutru i kreni da voziš. I tako sam i uradio. I interesantna stvar, ujutru sam ustao,
spremio se, bilo mi teško da se probudim za sebe. Budim se godinama za druge. Ovaj put se probudio za sebe. Seo na biciklu i prođe mi u glavi. Javljaj se strancima. Javljaj se ljudima koje ne znaš. Živi, diši, uživaj, osjeti vetar. Seo sam na biciklu, krenuo sam da se vozim. Otišao ka plaži, krenuo da vozim. 3 sata sam se vozio, javljao sam se neznancima, mahao ljudima, stao, pričao sa radnicima. Prelepo. Sutradan opet. Jedan dan sam čak pomogao biljci koja se polomila, pa sam tražio neke stvari da vezujem, opet možda čudno ljudima, ali eto. Isplakao se, nekad dok sam vozio biciklo, smejao se, uživao u vetru, osjetio kako se ježim, osjetio sam život. Osjetio sam da po prvi put živim onako kako treba, onako kako želim i onako kako sam zaslužio. Dozvolio sam samom sebi. Preuzeo sam odgovornost za svoj život. Osjetio sam se kao da sam odrasla osoba sada i sad sam ja taj koji je u kontroli. 8 dana za redom je tako bilo. 9. dan kažem sebi, ok, sada si spreman i zovi. I ja sam krenuo tako da zovem, šaljem poruke i prođe mi na pamet, kroz glavu mi prođe prijatelj jedan s kojim sam radio prije. On je počeo da gradi neku svoju priču s trenerima, tačno imao jednog trenera. I rekao, pitaj ga, možda radiš sa njim, za njega. Da skratim priču, ja sam njega zvao, on je rekao, aj se nađemo, mi se našli, taka i taka stvar, ajde, krećemo. I to je bilo to. To je bio moment kada je sve počelo onako polako da ide gore, jer sam komunicirao sa njim, mi smo razmenjivali misli, strategije, ideje, šta učimo, šta slušamo. To je bio moj najbolji ikada period života, poklon u stvari za 30. moj rođendan. I evo sada je 3 godine od kako se to desilo. Ja sam imao sljedeću fazu buđenja koja je bila kraj 2023. i počeo sam od 7. januara ishranu, čitanje, dnevnik, vođenje i trening aktivno. Cijel fokus je bio na to, ali hrana, to će biti dostupno svima, radim na tome. Najbliži mogući prirod, znači ovo nije dijeta, ovo je promjena života. Ko želi da se probudi i da razume malo šta nam je rečeno, ja nisam ovdje da nekome utuvim u glavu šta treba, nego dam svoj ugao, ti razmisliš, ako ti se sviđa, kreneš, ako se ne sviđa, izmisli neki svoj i tako u krug. Sve u svemu, poenta je, ako niste srećni, stanite ispred ogledala. Jako moćna stvar. Stanite ispred ogledala i kažite, evo ja sebi, Nemanja, šta uradi čovječ? Ali dobro, priznaješ sebi, shvataš da si ti sve kreirao. Aj sad, šta ćeš? Snimit ću drugi klip o ovome kada sam shvatio to, kad kažemo, ljudi kažemo, to je gotovo. Kažu, onog starog sebe moraš da ubiješ. Nažalost, tako zvuči morbidno, ali moraš da uništiš ili da zaboraviš ili da ubiješ, kako god razmislite, onog starog sebe da bi se novi rodio. I onda ću napraviti klip da ću da opet kažem listu svih stvari koje sam ja promenio u posljednje 3 godine. U prvoj fazi promene i u drugoj fazi promene. I evo sad počinjem 3. fazu promene na neki svoj drugi način i vidjet ćemo kako će to da ide. Ali shvatio sam da mi ništa ne znamo. Ja ne znam šta ne znam i želim da izvučem maksimum iz sebe, iz ovog života. Tako da, opet da ponovim, ako ste srećni, vi ste kreirali, ako ste nesrećni, vi ste kreirali to, ali je dobra stvar priznati, jer onda možete da to promenite. Sve u svemu, to je bilo moje buđenje, moje iskustvo
kako sam ja prošao kroz to i iskreno mnogo je moćno. Krenete da poštujete mnogo više neke stvari. Zahvalan sam za vazduh, zahvalan sam za ovo. Nema kraja. Kada krenete budete zahvalni za stvari koje već imate, ceo život se menja. Sve može se promeni. Eto, toliko o ovom videu i mom buđenju i novi video klipovi dolaze.